U ranim jutarnjim časovima Maja Marinković i Filip Car su napravili haos na imanju. Filip vidno besan obećao da neće više progovoriti ni reč sa svojom devojkom koja je momentalno sela na njega, počela da ga štipa i urla. Car je doživao pomračenje i napravio karambol. Šta glumiš ti? Pitala je Maja. Ostavi me, nervozan sam, odgovorio je Filip. Zašto si nervozan? Zato što nemaš cigarete, nastavljala je Maja. Rekao sam ti da sam nervozan, a to što me ti ne slušaš, to je tvoj problem. Više neću razgovarati sa tobom, ako treba, sutra do tri. Za tebe moja reč mora da bude sveto pismo, rekao je car. A ko kaže to sad? Ko kaže? Sela je Maja na cara, pa započela štipanje i utaranje. Makni mi se, urlao je car. Ma nemoj, neće moći, govorila je Maja. Rekao sam ti, makni se, ako kažem da se skloniš, ima da se skloniš, ja sam dobar, pošten i korektan, dosta je bilo više, vrištao je Filip.